Anđeli. Anđeli. Njihov grad, raj je to koji zamišljate, a tek prijatelj što tu se stekne i osvojite, čak i kad nije tu, uvek osjećaš da dušu poklanja svu, skloni sve strahove, prva nagrada ti za taj trud sleduje. Anđeli bit će tu pored tebe kada zatreba, iskrena ljubav da nas čuva od zlih umova. Čak i kad mirno je, nikad ne znaš gde se problem krije. Veruj da možeš sve, uz njih osmeh budi se. Ovo mora da je san, ali ne želim da se probudim. Tako mi je drago da su Uri, Svit i Miki uspele da dođu. Pa, iako ovo jeste samo san, ipak su se svi odgovarajući obukli. Ne mogu tek tako da ih izneverim. Samo ću ostati smirena i sanjati još koji minut. Šta ja to radim? Ne mogu nastaviti ovako, ne nakon svega što se dogodilo. Hajde, Raf, probudi se, probudi se! Mislim da ovo ne bi trebalo da radim. Gde si, Kokice, sad kada si mi potrebna? Gde si? Hvala ti što si me probudila. Da budem iskrena, Kokice, bilo je to kao ostvarenje sna i noćna mora istovremeno, ako znaš šta hoću da kažem. Pa sad kad smo obe budne, šta kažeš na to da se zabavimo? Trčanje bi trebalo da mi razbistri i skrene misli sa... Misliš li da je ona sulfus? Upravo si, Kokice, stvarno preterujem. Beznadežna sam, ne mogu da prestanem da mislim o njemu. Kako to da još nisi otputovala na odmor? Uri, Svit i Miki! Šta vi radite ovde? Tražimo tebe, naravno. Šta misliš da bi drugo radile, Raf? Imamo iznenađenje. Hajde, pokaži pamflet. Letnja škola? Upravo tako, ali traje samo 2 nedelje. Alpenvilov sunčani koledž. Pitam se, da li ima neke divne butike u Alpenvilu? Možda, ali će zasigurno biti zabavno. Možemo skupljati bodove, pa čak i dobiti stručnu praksu. Šta kažeš? Hoćeš li nam se pridružiti? Pa, dopusti mi da razmislim. Plašiš se da ćeš naleteti na sulfisa, zar ne? Šta te je nateralo da na to pomisliš? Videla sam te malo pre. Ne moram biti genije da shvatim da te nešto muči. Ja ništa nisam primetila. A ti? A tvoja muka se sasvim slučajno zove sulfis. Izgleda da ne mogu ništa da sakrijem od tebe. Na čelu ti piše. Hej, otkud znaš? Studentski grad može biti pun zgodnih dasa. Skoro ćeš zaboraviti na... Šta? Samo sam pokušala da pomognem. Slušaj, Raf, ako ne želiš da pođeš sa nama, to je tvoja odluka. Međutim, letnja škola je jako zahtevna, tako da mislim da đavoli neće hteti da se priključe. Upravo si. Sulfus se nikada ne bi prijavio za dodatni domaći, na to možeš da računaš, Raf. Pa to sve rešava, ja sam za. Nema šanse, ostajem ovde. Zašto bih išao u školu? Tokom letnjeg raspusta? Ali svi znaju da letnja škola nije kao obična škola. Ona je poput velike zabave. Hoće li Anđeli biti tamo? Pa šta i da hoće? Mene sigurno nije briga.
Jao, jadan Sulfus. Plaši se da vidi svog anđelčića. Ne, zašto bi to pomislila? U čemu je onda problem? Biće sjajno, niko ne voli zabavu više od nas đavola. Ako ti se toliko dopada, idi sama. Ali ona hoće da i ti pođeš. O, Gas, Kabirija, kako je? Stvarno mrzim da mislim da ste planirali nešto, a da nama niste rekli. Ako pod nešto misliš letnja škola, onda ništa nismo planirali. Sulfus je odlučio da ne želi da ide. Ne želim čak ni da čujem. Krok, sklonimo alat. Tako je, Basilix. Pokaži toj žabetini ko je glavni. Samo nemoj da ga progutaš. Pa šta je problem? Hoćeš li poći sa nama ili ne? U redu, ali samo ako su zabave non stop. To ti garantuje. Ne veruješ svojim prijateljima? Od kada treba verovati đavolima? Jo, hajde, Sulfus, odluči se više. Kada već insistirate, ići ću. Tako je, idemo. Alpenville, dolazimo. Pa, devojke, šta sam vam rekla? Zar nije apsolutno očaravajuće? Svo to zelenilo me podsjeća na... Shopping! Imat ćemo vremena za to kasnije. Mislim da bi bilo dobro da se upišemo. Imaju čak i pizzeriju. To onda znači da mora da postoji studentski grad. Mislim da žive u domu, pogledajte. Jesu li to Andrej, Jennifer i Edward? Mateo i bliznakinje, izgleda da su svi ovde. Svi, čak i one koje bih rado zaboravila. Znači, zabušanti bi da uče. Bar nećemo ići u školu sa potpunim strancima. Nemoj brinuti, Raf. Izvinite me, dame. Dopustite da citiram Shelley. Opodigni me kao list, kao talas, kao oblak, hvala. To je odlomak iz Shelleyne zakletve zapadnom vetru. Siguran sam da ste čuli za nju. Spomenuo sam vam je jer vam tako divno mrsi kosu. Zar jeste? Tako zanosne devojke, zovemo ovaj vetar uzdahom prevari jer može da prikrije istinu ili je otkrije. Meni zvuči kao normalan vetar. Ne, tu grešiš. Kada čuješ uzdah prevare, to znači da je sve moguće. Sve je moguće? Šta više, nisam čuo taj zvuk do momenta kad ste vas tri stigle. Vidimo se uskoro. Hej, stani malo. Kako možeš otići da se ne predstaviš? Kladim se da mu je čak i ime privlačno. Sweet, ti si beznadežno luda za muškarcima. Ali ne postoje reči u anđelskom rečniku da opišu te oči, te usne, te... Shvatili smo već, zar ne, anđeli? Pa, jeste fascinantan. Jel tako, Raf? Možda će mi on pomoći da zaboravim na... Zemlja zove Raf. Ha? Da, hajde da obiđemo svoje novo okruženje. Pogledaj ti taj kombi. Kako moderno! Deluje nekako malo za sve četiri. Ja baš mislim da je savršen. Poput sna je, ali stvarno. Pogledajte ormar! A mislila si da neće biti dovoljno mesta? Nadajmo se da će sve tvoje haljine stati unutra. To bi bio prvi ormar u istoriji da ima mesta za sve. Pa, to je to. Mislim da ću se presvući pre časa. Ha? Nema časova? Bar ne za danas. Mislim da smo pozvane na žurku. Kakvu žurku? To je maskembal koji organizuje letnja škola. Sa muzikom uživo i moraš biti u ljudskoj formi dok nosiš masku i prelepu večernju haljinu. To zvuči zanimljivo. Žurke, muzika, haljine i maske, bez puno truda, ova letnja školska ekskurzija se pretvara u najbolji odmor koji smo ikada imali. Jej! Organizuju žurku u pizzeriji. Zar ti nisam rekla da će letnja škola biti zabavna? Dajte isprobam krevet. Ova škola je strava.
Onda, daj sve od sebe da je ne uništiš. Pa lepo je vratiti se, đavoli. Da, Sulfusi, ti si meni falio. Ha? Kada si rekla da počinju zabava? Ubrzo. I zapamtite, moramo biti u ljudskoj formi i nositi maske. Pa zašto onda gubimo vreme? Spremite se. Šta ćemo jesti? Sačekaj i vidjet ćeš. Basilix, aktiviraj preobražaj. Obmanom i lukavstvom napuštam duhovni svet i pridružujem se smrtnicima. Ha! Ha! Aktiviraj preobražaj. Aktiviraj preobražaj! Munjo, aktiviraj preobražaj! Da čuva i štiti kroz ljubav i poštenje. Kroz mudrost i iskrenost! Ja napuštam duhovni svet i pridružujem se smrtnicima. Sve izgledate tako divno. Tvoje red. Zar nećeš da se preobraziš? Ne, ja ne mogu da idem. Vas dve idite, naći ćemo se u pizzeriji. Ma daj, letnja škola je sjajan način da zaboraviš na svoje probleme. Uri, znam da ću propustiti zabavu, ali imam loš predosjećaj. Možda pogrešno shvataš svoje 7. čulo. Da li ću morati da te preklinjem, Raf? Ne, u redu je. Kokice, aktiviraj preobražaj. Wow, vidite to! Svi ti u pravu izgledaš očaravajuće. Samo mi laskate. Ja se kladim da ćeš večeras slomiti srca. Svit, znaš da smo čak i u ljudskom obliku, ipak anđeli. Istina, ali ko kaže da anđeli ne mogu da se upuste u malo nebeskih nestašluka? Mateo je baš dobar sa gitarom i devojke se lepo zabavljaju. Ali ja i dalje ne mogu da se opustim. Nešto me stvarno muči. Mislim da mi treba malo vazduha. Pardon. Izvini. Više ne čujem muziku. Kao da niko drugi ne postoji u prostoriji, osim nje. Izvini, nisam te videla. Molim te, moja je krivica. Odlaziš? Htjela sam samo na kratko da izađem. Pa, hajdemo zajedno. Ta muzika mi je zamalo probila bubne opne. Shvatam što hoćeš da kažeš. Ovaj smrtnik je jako fin. Ona je nešto posebno. Malo vetrovito, zar ne? Da, ovdje vetar zovu uzdahom prevare. Mislim da ću krenuti polako. Čekaj, tvoje ime? Ha? Sulfuse? Stani, ne idi! Ne, pusti me. Ne bi trebalo da budemo ovdje, pogrešno je. Sačekaj trenutak, moramo da razgovaramo. Dolazak ovdje je bio greška. Nisam znao da si tu. Ostavi me na miru. Šta sam uradio? Ukrao si mi srce, eto to si uradio. Došla sam ovdje da te prebolim. Zašto mi ne odgovaraš? Šta kriješ?
Ne mogu mu reći istinu, da naša ljubav ne može da postoji iako želim da bude drugačije. Treba mi Raf, izgovor. jel postoji neko drugi? Da, zaljubljena sam u drugog. Ne verujem ti. Ko je on? Kako se zove? Znaš da anđeli ne mogu da lažu, osim ako su u ljudskoj formi. Znači, istina je. Šta sam to uradila? Slomila sam mu srce. Sulfuse, da li si u redu? Naravno da jesam. Ja sam đavo. Mi smo bezdušni, znaš. Sad idi, skloni se odavde. Izvini, molim te. Hajde, probudi se spavalice. Danas nam počinju časovi, budi se. Rekla ste da Sulfus neće biti ovde. Pa, izgleda da smo pogrešile, zar ne, devojke? Ali još uvek možeš da se zabaviš. Kako to? Sumnjam. Ali moraš ustati iz kreveta, Raf. Moraš da se brineš o Andreju. U redu, valjda si u pravu. Ostavite me na miru. Ne idem na čas. Ali moraš. Nema šanse. Pored toga, rekla si da neće biti predavanja. Lagala sam. To si očekuje naše vrste. Da, kao kad sam rekao da sam se istuširao jutros kad su pitali za onaj čudan miris. Ako ćeš se osjećati bolje, Gas, znaj, ja ti nisam verovala. Možda se samo plašiš da ne naletiš na određenu plavušu. Ne plašim se ja nikoga. I to još jedna laž u koju ne verujem. U redu, idemo. Drago mi je da si na ovom času, Miki, uvek sam govorio da imaš puno da učiš. Kako nikad ne znaš da učutiš, baš me čudi kako nisi izgubio koju tonu brbljivosti. Ja ti dalje cijenim, Svit. Iako si odustala od frizure i šminke. Zapravo sam htjela da isprobam tvoj izgled danas. Uri, nadam se da upoznaš nove prijatelje ovde. Čula sam da je planina puna priglupih ovaca. Bolje da se s prijateljem sa ovcama na starim kozama koji imaju rogove poput tebe. Ne znači ništa, Raf. Nisam htjela da te povredim. Dobrodošli, anđeli i U đavoli. letnju školu za večne. Zovem se A Scarlett. ja sam Terence. Ovo će biti predavanja uvoda u On je ljudsko profesor? ponašanje. Ona je profesorka. Sada se verovatno pitate. Ja ne. Dobro odrađeno, Gase. Ljudi su poznati po svojoj radoznalosti, a ti si upravo pokazao zašto ti ovaj čas Možda potreba. gubim dodira. Istina, vidite, uvod u ljudsko ponašanje je umetnost ponašanja poput pravog smrtnika. To znači o ponašanju njihovih misli i postupaka. Ali kada se preobrazimo, prolazimo kao smrtnici. A oni su dobri u kupovini. Ko želi da oponaša smrtnike uopšte? Neki ljudi su stvarno glupi. U pravu ste. A i grešite. Kako smrtnici stare, postaju sve oprezniji i sumnjičaviji. Tako da ako ih ne ubedite da se poput njih, mogli bi da vas otkriju. Također su u mogućnosti da sakriju svoje prave namere, misli i iskreno osjećanja. Zato morate da naučite da prepoznajete takva Hoćeš ponašanja. da kažeš da svi lažu? Nisu to rekli. U toliko reči jesu. Polako učenici, nema potrebe za svađom. To nas dovodi do naše prve lekcije, govor tela. Smrtnici konstantno nesvjesno koriste svoja tela da šalju signale o svojih osjećanja jedni drugima. Gledanje u pod može označavati stid, prebacivanje kose može biti način da se prikaže zainteresovanost za drugu osobu. Kada naučite da prepoznajete govor tela, znaćete da li vas čovek laže, da li je uznemiren, nervozan ili zaljubljen. Pomoći će vam da unapredite svoje veštine zaštite. Ili iskušenja. Dobrodošli u pozorište, đaci. Kako dobro. Prelepo je. Sviđa mi se. Da li je na prodaju? Ovo pozorište me posjeća kao ono u gradu Zalfanelu. Da, svaka predstava je bila izgovor za žurku i nakon nekog vremena mesto je postalo prava rupčaga. Kada smo već kod Rupčage, pogledaj okolo. Izgleda kao da su gledaoci izašli u žurbi. Da, sve su ostavili u haosu. O, malo je pohabano. Štrokavo je kao verilov prsluk. Nemoj vređati pozorište. Istina, ima malo prašine, ali to je baš razlog zašto smo pripremili malo iznenađenje za vas. Podganite zavese.
spremni da započnete sa čišćenjem? Ha? Na što ja ličim? Na neku čistačicu? I oni kod kuće ne čistim. Ovo je gore i od škole. Nikad se ne zna, može se zabavite. I čim ovo pozorište bude sređeno, vi deco ćete imati priliku da glumite svoju prvu predstavu za nas. Predstava? Imate 2 nedelje da restaurirate ovo istorijsko pozorište i odigrate predstavu za sve u gradu. I verujte mi kad vam kažem da će svaki građanin prisustvovati otvaranju i očekivati dobru zabavu. Šta? Ko se to usuđuje da upadne u moje pozorište? Prinčev teatar mora ostati zatvoren zauvek. Moram ih nekako oterati odavde. Grajsera! Gde si, Grajsera? Potrebna si svom gospodaru. Naterat ću ih da celog života žale na svom upadu. Hej, vidite što sam našao? Šekspirovi Romeo i Julija. Možda je to bila posljednja predstava. Nije ni čudo što je publika istrčala odavde. Ali Romeo i Julija je predivna priča. Pa lepo rečeno, Jennifer. Koji je ona štreber? Zašto je mi ne bismo odigrali? Da radimo Romeo i Juliju? Što da ne, to je klasik. Moji ljudi imaju dobar ukus. Dosadan klasik, da. Koliko je stara? Ko bi je se setio? Ona je samo za matorce. Samo za matorce. Puna je ubistva, smrti i nasilja. Edward ima sigurno divan ukus. Šališ se? Ne, čak i 2 glavna lika umru na kraju. Mislio sam da ovo nikad neću reći, ali to zvuči cool. Možda bi mogli da dodamo i malo rock muzike. Da, divno. Otkad vi, Anđeli, znate išta o rock muzici? Pa, meni se sviđa i već smo izabrali glavne uloge. Ha? Andrej i Jennifer su savršeni golubčići za Romeo i Juliju. Zašto ne mogu da ih ostave na miru? Zato što je smešno. Pa dobro, ako ne želite... Naravno da hoću. Biću Julija. I ti ćeš biti Romeo, jel da? Ha? Pa ja... Hej, šta nije u redu? Možda mu je muka od Jennifer. Možda je saznao da je se sviđa neko drugi Raf. Nije istina. Vidi, ako ne želiš... Razmislit ću o tome. Daj da pročitam prvo. Imam tremu kada sam na sceni. Da ne pričam o glavnoj ulozi. Ali ne želim da izneverim Jennifer. Samo smisli laž i izvuci se. Ne, laganje je loše. Pa da, bolje je lomiti srce onima koji te vole. Zar ne, Raf? Ja ću ga ubediti. To ćemo tek videti. O, izazov? Izazov. Šta misliš da se trkamo? Prvi ko se spusti do podnožja imat će prvi uticaj na Andreja. Zašto ne učinimo ovo zanimljivijim? Ako ja pobedim, reći ćeš mi u kog si stvarno zaljubljena. Ne, zna da ne mogu da lažem kao anđeo. Kako se zove? Reci! Šta to radiš? To je varanje. Ne smeš da me dodirneš. Već sam jednom prekršio to pravilo. Sada mi reci ko je on? To si ti, Sulfuse. Samo ti. Ali ne mogu to da ti priznam. Ne želim to da priznam. Moram nešto brzo da smislim, inače će me preteći. Brzina leta! A gde misliš da si pošla? Previše je brza.
Moram da nađem prečicu. Možda jedna lepa poseta šumi. To je baš bilo blizu. Ne želim da... To je baš bilo blizu. Dosta je! Let snage! Ovo je mnogo bolje. Šta misliš da mi malo pripomogneš, Bazilix? Ovo je trka. Još samo malo. O ne, stiže me. Pitao sam te jednostavno pitanje i nisi mi odgovorila. Bolje obrati pažnju na put. Morat ću da usporim pre one krivine napred. Trebalo bi da usporim, ali želim odgovor. Moram da znam u koga je zaljubljena. Ako usporim, tražit će odgovora, ja ne mogu da mu kažem istinu. Uspori ili ćeš pasti sa te litice? Zašto ti ne usporiš? Sulfuse! Dobro, pobedila si. Prvo ćeš uticati na Andreja. Pa pobedila sam u trci, sada se nadajmo da ću biti uspešna i sa Andrejem. Hvatam te za reč, nazovi me dragim i bit ću... ovo je teško da se zapamti. Hvatam te za reč, nazovi me dragim i bit ću ponovo kršten. Joj, od sada nisam užasan Romeo. je. Nema poente, užasan sam. Kako ću ovo objasniti Jennifer? Jednostavno nisam stvoren za glumu. Grešiš, samo ti treba mala pomoć. Hajde, kokice. Započni preobražaj. Da čuva i štiti kroz ljubav i poštenje, mudrost i iskrenost. Napuštam duhovni svet i pridružujem se smrtnicima. Ko ranjen nije, ranjenom se ruga. Šta svetli to kroz prozor taj? Gle, to je istok, a Julija sunce, lepo sunce, Ne kuni se nestalnim mesecom, što mesečno menja svoj okrugli lik, da i tvoja ljubav ne postane takva. Kako romantično, Romeo i Julija. Da, i ti je znaš? Naravno, studiram dramu ovde na fakultetu. Želim da postanem glumica. Pa tebi definitivno ide bolje nego meni, užasan sam. Ne, samo ti treba malo vežbe, vidjet ćeš. Ali to je činjenica, nisam glumac. Moraš biti strpljiv. Upao sam u ovu zbrku zbog devojke, ona želi da glumi Juliju i želi da ja budem Romeo. Glupa ideja. Ako ne voliš glumu, samo i tako reci. Uvek je najbolje kada si otvoren i iskren sa ljudima koji su ti dragi. Zvuči lako, ali šta ako se razočara? Ponekada istina može povrediti ljude. Pa, bolje nemoj mene da pitaš. Vidiš, to funkcioniše ovako. Ona ni sama ne sluša svoje savete. Hvala, ali imam sve pod kontrolom. Ove glumice su sasvim površne, zar ne misliš? I ti studiraš glumu? Ja sam više neko kog bi zvali dramski trener. Zanima li te koja lekcija? Nema potrebe, u redu je. Ali moje dramske sposobnosti su pomogli momcima da uglede stvari sa svojim devojkama. O, ti to možeš. Naučit ću te nekoliko trikova koje će ti pomoći da smisliš par laži da bi se izvukao iz ovog haosa. Sada me slušaj. Ne! Prvi korak do glumačke karijere je da naučiš da lažeš. Gotovi smo. Hej, uspjeli smo društvo! Očistili su pozorište od poda do tavanice. Sada izgleda kao novo. Previše novo. Da nije bilo loše ni pre. To je samo zato što imate loš ukus. Pa hvala na komplimentu. Pitam se, šta je zadržalo Sulfusa? Ne znam, ali evo ga Andrej. Gledajte. Pa to je Sulfus. Mi o Vuku, a Vuk na vrata. Ne mogu da ne pomislim šta to dvoje spremaju. Andrej, šta se desilo? Što si otišao? Da, šta je bilo, lepi dečko, ne želiš da radiš? Ne, trebalo mi je vremena da razmislim. Znači, ipak ćeš glumiti Romea. Ne. Andrej, zašto? Molim te joj reci istinu, Andrej. Lagat će, gledaj. Zato što je detinjasto, neću da se blamiram igrajući tu jadnu predstavu. Vidiš, rekoh ti da će lagati. U redu, ja ću Šta on to radi?
Nešto nevjerovatno zlo, nadam se. Ako Andri neće da glumi Romea, možete računati na mene. A se on šali. Ona ni ulicu ne može da pređe bez svog dečka. Izgleda da se stvara nevolja u raju. Bože moj, zašto njih dvoje ne mogu da se smire? Samo se zabavljaju. U redu, Edvarde. Ako Andreju ne smeta, rado ću biti tvoja Julija. Ha? Naravno da mi smeta. Ne, sve je okej, samo napred. Pa, Sulfuse, čestitam. Samo sam radio svoj posao. U redu, Grajsera, vreme je. Otarasi se ove dece, učini šta moraš.